Zdravo svima, opet ja. Danas ću da vam pokažem kako da napravite narukvicu od gumica leder. Za to će vam biti potreban razboj, igla i gumice. Hajde da počnemo. Prvo uzimamo jednu gumicu, crvenu. Stavljamo isto ovako. Stavljamo ovako. Zatim jednu narandžastu gumicu. Trebamo postaviti ovako. Zatim žuta. Ovako. Pa zelena, isto. Pokazat ću do tamo plave. Plava. Ovako stavimo. I tamno plava. I tako sve dok ne stignete do kraja. Gornji deo završavamo kao i donji što smo počeli. Sada se vratimo na početak, ređemo sve isto tako od crvena, isto ću pokazati do tamno plave, narandžasta, žuta, zelena, plava, evo još jednom pokazujem. Tamo plava. I tako sve dok ne stignete do kraja. Završio sam ovu stranu sada. Vratimo se na početak. I opet uzimam jednu gumicu ovako. Obično stavimo. Sada dolazi sljedeća. Pa sljedeća. Pokažu do roze boje. I tako sve do poslednjih dve. Evo, završio sam. Sada se vratimo na početak opet. I sada ređemo crne ili bilo kod kakve boje. Samo u sredini. Ređemo ih samo u sredini. Ovdje neću stavljati pauzu. Dobro, ajde, stavljat ću pauzu i tako sve dok ne stignete do kraja. Bacivanjem ovih crnih, tako da gumicu jednu stavimo na dva prsta, ovako izokrenemo kao u osmicu i opet ih vratimo na dva prsta. Sad skinemo i postavimo ovdje. I okrenemo spravicu. Krećemo da prebacujemo crne. Ove što smo ređali u sredini, njih krećemo da prebacujemo. I tako sve dok ne stignete do zadnje. I tako prebacujemo do zadnje. Evo me, ja sam sve prebacio. Sad se vratimo na početak. Mislim, okrenemo spravicu. Ponavljamo isto ovako, kao što smo ređali dole, tako isto ponavljamo gore. Ja sam sve poređao, mislim ponovio, ili poređao, ne znam. Okrenimo spravicu, vratimo se i krećemo sa ovim, sa spolja da prebacujemo. Uđemo unutra, pokupljamo prvu. I tako ovdje uđemo unutra, pokupljamo. Abre, ajde, ajde. Stano. Uđemo unutra, pokupimo žutu, prebacimo. Uđemo unutra. Šta mi se samo zakačuješ tu? Uđemo unutra, pokupimo narandžastu. Pokazat ću do ljubičaste. Uđemo unutra, pokupim crvenu.
Nešto, ove gumice neće da se rađaju samo. Uđemo unutra, pokupim rosu. I još ovaj put uđem unutra, pokupim ljubičastu. I tako se... I tako će... I tako prebacujemo. Gore. Ovako ide gumica da se prebaci. Sada se vratimo na početak. Još ovu stranu da ispatemo. Pa možemo da skidemo. Znači prebacim. Uđem... A... Šta je ovo? Neće to... Uđem unutra. Pokupim zelenu. Prebacim. Uđem unutra. Pokupim žutu. Prebacim. Uđem unutra, pokupim narandžastu, prebacim, pokazat ću do rozde boje, uđem unutra, pokupim crvenu, prebacim, još ovaj put, uđem unutra, pokupim rozu, prebacim. I tako ćemo sve da prebacimo kao s ove strane što smo prebacivali. Prebacili smo i ovu stranu. Sada provučemo kukicu kroz sve gumice. Dodamo novu crnu i provučemo. I ovako treba da drži. I skidamo našu narukvicu. Vidjet ćete kako narukvica već počinje malo da se kreira. Sad ću ja da stisnem pauzu dok skinem narukvicu. Ovo je narukvica. Sada kako ćemo da produžimo na drugi način? Ove odmah skidamo. Sam pastim da se nije izvuče. Stavimo dva prsta. Dodamo novu. I ovu prebacimo. Dodamo novu. Prebacimo. Dodam novu. Prebacim. Evo, stisnut ću pauzu dok nađem kačeljku. Kako ćete da zakačite? Ovu prebacite na jedan prst. I ovu na ovako. Sada uzimamo kačeljku i zakačimo i opet se vraćamo na razvoj kroz ova dva, kroz ovu duplu vraćamo ih, stavljamo na bilo koja dva stubova i zakačimo i ovaj kraj. Evo samo ja da ga zakačim. Joj, ovo se nije zakačilo. Sad jeste. I eto, gotova je naša leder narukvica od gumica. Vidimo se sljedeći put. Ćao!